Ulje, so i vodu potrebno je promešati zajedno. Pre svakog poprskavanja kore potrebno je promešati još jednom zato što se ulje uvek popne na površinu. Razmazati mast na tepsiju. Ja sam koristila svinjsku mast. Ukoliko nemate svinjsku mast, možete koristiti naravno i ulje. Staviti dve kore na dnu tepsije, tako da polovina viri, a da je polovina u tepsiji, kako bi na kraju mogli da pokrijemo ceo burek. Svaku koru potopiti uljem i vodom, na svakoj drugoj staviti sir. Na posljednje dve kore nije potrebno stavljati sir, već ih je potrebno dobro potopiti, a zatim prekriti ovim korama koje vire sa dna tepsije. Mi se s tim neki spasitelj da ne dajte. Kako za koga, doktor?
batine. Pati je jebo, tvoj je sin. A da, da. Što si došao? Došao sam da ti kažem da najbolje krofne na veliku plažu ima moja. Bojan, paš u kuću. Ali ti ja potičam nešto da sam žut. Oči, mani. Rekao te pušten kao se. Peko mi je iz one timo. Što ste nas dvojice odradili, da? I da ćeš ti, kad budeš moja, da meni daš pola, to sad meni pripada. Jer te rekao otac da je u policiji propio i što su ga pitali što nijesu. Da sam ja odrobijao i za sebe i za njega. Nema djelata, Matija, slagva te otac. Reče je meni otac još pomoći. Priča mi je da si motao pištolj, uvijek u ženske gaće stavi za našeg vrata i priča kod radu da oružje nije za pičke. Ja kažem to. Sve čovjek čovjeku može doprostiti, osim poniženja. Ali ja sam spreman i to dobro. Boli su sve pošle. Ako se nađu firima. Kada završimo sa pripremom bureka, potrebno je tepsiju prekriti folijom i ostaviti preko noći da odstoji, a zatim ujutru peći na 180 stepeni 40 minuta.